Da li si religiozan i da li to imalo utjecaj na tvoj uspjeh? Pazi, bio sam religiozan jako dugo u svom životu, ono, od samog rođenja sam imao tu priču, brate, ono, hrišćanstvo, religija, vera u Boga. Majka moja voli da uvek da spomene kada sam bio mali da sam voleo pred spavanje da recitujem molitvu, da poljubim krst i da idem da spavam. I svako večer sam tako išao da spavam. Znači, izrecitujem Oče naš, pred spavanje, poljubim krst koji nosim na sebi i idem da spavam. I to sam radio svako večer. Međutim, u jednom trenutku mi se to ugasilo, ta vera. Neću da kažem da sam se osjećao loše ili da sam prolazio kroz neki loš period u životu, ali nisam mogao da verujem u religiju koja je dozvoljavala ljudima da pate. Bilo mi je jako teško da se pomirim sa nekim gubicima u svom životu, kao što je pokojna kuma koja je umrla 75. godište, umrla 2012. eto sa 37 godina. Moja baka koja je eto, na moj rođendan umrla 2019. godine, bukvalno ono, na baš 4. septembra na moj rođendan, koja je ono, ceo život tu uz mene i moj otac kako je izgubio svog roditelja koji je izgoreo u kući, kako je izgubio brata koji ni kriv ni dužan otkazali bubrezi i kako se zove umro mlad. Život kakav je moj otac vodio i kakav je imao život, bio u domu, patio muke tamo, beda, sirotinja, vidiš oko sebe ono bedu i siromaštvo i ljude koji se muče iz dana u dan i onda si u fazonu, znaš, ono, da li postoji nešto gore. I onda shvatiš da zapravo Bog nema veze s tim. Vremenom sam to shvatio, ali desio se jedan moment u mom životu koji neću da pričam javno o tome. Neću pričam javno o tome, ali desilo se nešto pre 2 godine, tako nešto, gde sam bukvalno sebi rekao, Bože, samo ovo da bude ovako, da apsolutno neću da prekršim svoju veru prema njemu ikada, samo da mi učini ovaj put to nešto što je bilo. I nije prošla sekunda, ali ljudi, znači, pomolio sam se, sekunda nije prošla, dobio sam odgovor na to moje pitanje. Gde bukvalno su mi ono suze išle na oči. I eto, tu sam ono, tu mi je promenilo skroz perspektivu o svemu i stao sam i rekao sam sebi, brate, zašto sam ja uopšte proglašavao sebe u toliko slučaja ateistom, da sam ja nevernik i to ponosno pričao. Može bude kako hoćeš, može da držiš ono u glavi šta god, ali ja sam vrlo ponosno pričao o tome da sam ja ateista, da sam nevernik, da verujem u nauku i fiziku isključivo. Nakon svega toga mislim da ništa od toga, nauka i fizika, nema smisla bez Boga. Mislim da funkcionišu zajedno, apsolutno verujem i ne želim više ni da stavim uopšte u pitanje tako nešto. Znači, to je sada meni zarezano tako i to se neće promeniti i tako ću da gajim i prema svojoj deci i nadam se da će to da ide i prema njihovoj deci. Gajaću takav odnos prema religiji, malo drugačiji, malo otvoreniji odnos, jer mislim da odnos kakav sam ja imao i kako sam lako izgubio veru, to je zato što nisam imao odgovore na neka pitanja uz koja realno mogo sam vrlo lagano dobijem te odgovore, to jest odgovore na ta pitanja. Ali sam bio jako sebičan i odlučio sam da prihvatim sve zdravo za gotovo i da prihvatim sve kako jest. Izgubio sam te neke ljude, dešavaju se sranje u svetu i izgubiš veru zašto Bog to sve dozvoljava. Znaš. Na kraju dana poštem šta god, ako neko ne veruje i sve, to mi je sve okej, okay, ali meni je, bit ću ono sebičan u tom smislu i reći ću samo da meni je bitno da sam ja pronašao odgovor u nečemu i da to nešto meni, iako apsolutno nikada ne treba da postaviš pitanje da li to postoji, nego vero Boga je zapravo ono, moraš da veruješ i kada ne vidiš, ali u mojoj perspektivi ja sam video. Ja sam video to što sam postavio pitanje
i video sam nakon sekunde, nakon što sam pitanje postavio. I to mi je bilo kap koja, bio sam u fazonu, ne. Ok, to je to. Tako da, verujte. Baš je ono surreal iskustvo.